Dobroveče, želim svim prisutnima, žiriju i ovoj organizaciji, znači ljudima koji su organizovali ovo, zahvaljujem se puno. Zahvaljujem se organizatoru, žiriju koji je odabrao mene kao orijentalnog belog maga. Ja sam Šehrazada, orijentalni beli mag, Dornjak. Bavim se time 35 godina. Pomažem ljudima da reše svoje životne, poslovne, bračne i ostale probleme. Znači, obraćaju mi se ljudi sa svih strana sveta i svih branša. Znači, postoje ljudi koji su nedodirljivi. Nažalost, živimo u jednom svetu gde ima jako puno zla, jako puno zavidnih, jako puno ljubomornih. Što si uspešniji, to si više upao u oči drugima, tako da stradaju, nažalost, nevini ljudi od nekih zlih ljudi kojih ima jako puno oko nas. 35 godina ovo radim. Radim sa molitvama iz Kurana, radim zapise iz Kurana i ne bih sada nabrojam koje sve probleme rešavam, ali jer ne bi, trebalo bi mi cela noć da objasnim i da kažem šta sve mogu da rešim. Samo ću reći da još nemam klijente koji nisu rešili svoj problem, kogod se meni obratio, a pre toga su prošli, ajde da kažem, pakao i nažalost u današnje vreme naći pravog belog maga koji zaista može da pomogne i zna šta radi. To nije nemoguće, ali je teško. To je kao da ste u gomili peska našli zrno zlata. Još jednom se zahvaljujem svima za Oskara koji sam dobila, hvala divnim voditeljima, žiriju i svim prisutnima i svima želim puno sreće ljudima koji su isto dobili Oskara. Hvala i vama. Gospođa Šehrazada, u ime svih koji nas ste pomogli, a vidite gore piše 23. dodatno priznanje, svesno i vama, iduća godina pa opet da dobijete Oskara. Gospođa Šehrazada, hvala.